Dame i gospodo, glavom i bradom, gospodin MBS1, Aljoša Milenković! Hvala, hvala, hvala. Dame i gospodo, dobroveče. Prošli novogodišnji božićni praznici, je li tako? Malo smo stomake nabacili, pa pravo je vreme da se malo razgibamo uz MBS1 i to 13. epizodu. Samo ću da vas podsjetim da je za naše kandidate u toku paklena nedelja. Četvrti dan paklene nedelje. A koliko im je pakleno i kako im je pakleno bilo, ja mislim da ćete najbolje moći da vidite tokom narednih 40 minuta naše 13. emisije može biti samo jedan. 10. dan. Ovog jutra naši kandidati ustaju u tišini. Umor je iz dana u dan sve jači i jači. Možda je baš zbog toga ovog jutra u kampu mrtva tišina. Ovo im je inače posljednji dan Atari i posljednji dan alpinizma. Zbog toga rasturaju logor u kome su spavali posljednje dve noći. A danas ih očekuje spuštanje niz liticu visoko oko 120 metara, a zatim četvorokilometarski marš kroz kanjon reke Rače. Ovaj put ne moraju da putuju daleko, jer se litica nalazi odmah uz njihov logor. Glavni instruktor alpinizma smatra da je kod Dimitrija prevladao strah od visine i udaljava ga sa terena. Dimitrije dobija zadatak da čuva opremu svojih kolega na kraju kanjona reke Rače. Ostali se spremaju i kreću niz liticu. Danas je za mene poraz. Ono što nisam uradio, nikada u životu sebi neću oprostiti. Nikada. Znači, za mene je ovo takmičenje završeno. U psihološkom planu. Strah i dalje postoji, ali je mnogo manji nego što je bio samo dan ranije. Mnogo bilo dobro. Najviše od svega što mi se svidite, to je alpinizam, znači definitivno alpinizam, znači spuštanje to, i najviše, znači rekla sam juče, najviše što mi se svidalo spuštanje je taj Australijanac i Koturača, znači baš ono, super. Thank you.
Neki su vrlo brzo prepoznali u svemu ovome svoju ljubav. Vojkan i Marijan na prvo mesto. Baš zbog toga, instruktori odlučuju da njima daju zadatak da se uzveru uz tu liticu. Ja sam nešto danas doživeo, znači kao i svakog dana, ali danas je bilo nešto najlepše. To je veranje u stenu. Ja i, ne znam zašto nisu svi išli, samo znam da su meni, instruktor je mene i Vojka, mislim, pustio. To jest naredio da pokazao kako da to odradimo. Mogu da kažem da je ono nešto najlepše od svega. Samo smo ja i još jedan dečko radili veranje. Veranje je nešto neverovatno, osvoje stenu, znači nešto što se mora doživjeti, nešto što je fantastično. Znači ja sam to doživo, ispunio sam, prevazišao samog sebe, mogu da sutra, na primjer, da odem kući, neće mi biti žao. Normalno, svi mi volimo da idemo do kraja, svi mi volimo da budemo prvi i to je to. Pogrešan se okretiš. Okreni se prema drvetu sad, stojiš na drvetu, samo se okreni i upaći se za te čvorove. Desna noga tu ide gde ti je leva desna ruka sad. Bravo, majstor, bravo. Bravo. Još gore, idemo skroz gore u krošnju. Bravo, majstre. Prosto da vam pišete osjećaj, to je kao kad osvojiš stenu, vidiš nešto nemoguće, nešto visoko, nešto ogromno, a ti to osvojiš, čovječe, i popneš se. I oni to uspevaju. Silazi dole, ajde, ajde, nemoj mi se širiš, aj, silazi dole. A onda opet niz uže do njenog podnožja. Ovdje će se završiti posao naših ljudi, naših osam kandidata kada je alpinizam u pitanju. Kanjon reke Rače, oni treba iz onog pravca da prođu oko 4 do 5 km. Mi ćemo ih pratiti, biti ovo već alpinistički opremljeni. Kažu da je davnih, davnih dana da su oficiri Kraljevske garde ovdje baš na tom kanjonu polagali svoje posljednje testove. Pa da vidimo kako to izgleda. Dakle, dan 10, još 8 kandidata, a od sutra možemo da ih očekujemo da će ih biti dosta manje. Međutim, do kanjona reke Rače ima još puno. Treba silaziti još najmanje kilometar niz strmine i padine. Ušli smo kilometar nizvodno, kanjon Rače, očekujemo takmičare i da ćemo ih susreti možda za nekih 10-15 minuta. Ovdje se očigledno, vidite po mojim greškama znoja i kako jedan instruktor dole savladava ove prepreke, ovdje se zahtevaju veštine divokoze, da znate da preskačete s kamena na kamen i da ostanete stabilni. Evo kako to ide. Ajmo. Nekada je nagib toliko veliki da se na nekim pravcima mora koristiti uže.
Gomez! A neki kandidati primenjuju i neke dosta nekonvencionalne metode. Kamen! Kamen! Momci su mi jako danas pomagali. Jer ja čim osetim da mi je nešto nije sigurno pod nogama, ja tap odmah sedim. Tako da su mi oni baš izlazili u susret svi momci. Ovo je težak fizički napor. I našim kandidatima su potrebni česti odmori, jer ih pravi i veliki zadaci tek očekuju. Dakle, poenta je proći kroz sve ovo, a još nismo došli do pravih prepreka, a ostati su do kolena. Stvari, iznad kolena na gore. Ako ostanem sutra, ako me ne izglase, ili komisija, ali odustati neću. Ili moji saigrači, me ih tako nazovem, takmičari. Biću deo tima i odradit ću za tim. I najzad, reka Rača. Naši kandidati moraju da prođu uzvodno 4 km njenim kanjonom, stazom koju su trasirali krajem 30. godina prošlog veka oficiri Kraljeve garde. Ovaj kanjon bio im je jedan od završnih ispita na obuci. Morali su da ga pređu za što kraće vreme uz jedno ograničenje. Nisu smeli biti mokri iznad kolena. Isti zadatak smo postavili i mi našim kandidatima danas. Dok oni u pratnji jedne grupe instruktora kreću uzvodno, u susret im dolazi drugi deo instruktorsko-snimateljske ekipe. Vlažna mahovina, mokre i klizave stene čine hodanje kanjonom jako teškim. Dakle, evo, ekipa se probija. Pokušavamo da stignemo takmičare koji nam dolaze u susret od ozdo, odnosno uzvodno. Do prve prepreke. A evo, došli smo i do prve prepreke. Izgleda sjajno. Ovo je, dakle, kanjon reke Rače. I feel you. Neke prepreke je nemoguće savladati bez timskog rada i naši kandidati ponovo pružaju ruke jedni drugima. I feel you in every stone, in every leaf of every tree you've ever grown. In every river that might flow, in every seed you might have sown. I feel you. I feel you in every stone, in every leaf
every tree that you ever might have grown. I feel you. To ste rekli malo pre, prva prepreka, prošli smo onaj uži deo i sad idemo na ovaj vodopad. Biće interesantno. Ajmo! Tih se kreću po klinovima koji stoje ukucani u stene već skoro 8 decenija. Da nije njih, neki delovi kanjona bili bi nesavladivi. Ovo je druga prepreka, kao što vidite ovdje nema nikakvog osiguranja, već moramo sami ovako po ovim šipkama sa strane. Inače ovo su postavili oficiri kraljeve garde još tamo početkom 20. veka. Pa da vidimo kako izgleda. Each breath I take, I feel you. Anyway, in every tear that I might shed, in every word I've never said, I feel you. I feel you. I feel you. Vežbanjem se jača psiha. Sam to tek ovdje shvatio. Danas je ovaj kanjon bio. Nije mi se baš nešto ovaj svidio i dopao. Bio sam ovaj mokar opet, a mrzim da ovaj budem ovaj mokar. Iako su obećali da više nećemo biti mokri, opet je bilo ajde u vodu. Dok oni napreduju uzvodno, drugi deo ekipe ide im u susret, nizvodno, sa istim ciljem. Ostati suv iznad kolena. Cilj je isti, ali uspjeh promjenjiv. U nadrealnom ambijentu kanjona reke Rače, naši kandidati morali su da prođu put na kojem su se obučavali oficiri kraljeve garde pre Drugog svjetskog rata. Uz samu pomisao da su po istom ovom kamenju i mahovini gazili njihovi slavni preci, naši kandidati išli su ka 4 km udaljenom cilju, trudeći se uz to da ostanu suvi iznad kolena, što nije bilo uvek tako lako. Kroz taj kanjon su se obučavali i prolazili oficiri kraljevske garde. I tek posle 60 godina je počeo to da taj kanjon da koristi jedinica JSO-a i zatim posle toga nas nekoliko prošli smo taj kanjon. Evo sad sam se sam naježio kad vam pričam to, jer to je neka šta znam čast velika koju ne možemo da vam opišemo koliko je velika, znači stvarno nešto što morate doživjeti i vidjeti. Mi smo to doživjeli, odradili smo taj kanjon, znači... Izdala me ruka, klin koji sam uhvatio bio je klizav. I samo sam ostalo, vidjeli ste kako izgleda. A možda vam se čini da je toplo ovdje, jer je sunce. Ali vidite po meni da nije ni malo toplo. Ali idem dalje, idem ka sljedećim preprekama. Opet buđi. Ovdje opet buđi.
Posle 4 sata lomatanja, skoro su i stigli do cilja, a noge jedva da su i osjećali. I bilo mi je mnogo naporno. Nikako, prvo je bilo nikako da siđemo, a posle nikako da dođemo do tog hotela, jer više su se noge i premorile i pešačenje i prelaženje od užeta do užeta i malte ne gledanje da ćemo da padnemo u vodu, nećemo. Tako da bilo je okej, okay, ali opet ipak je bilo ono kao straha malo. Ovo da pričam nekome, znači, u stvari gledat ćete, ja ne znam da li će pola ljudi da veruje. Znači, ja ne mogu da verujem šta sam ja danas proživao. Hoću da kažem da sam ja, čim sam videla one klizave stene, ono, vodu, ja sam rekla nema šanse, a znaš da nemaš, da moraš da ideš, poslednji atom snage da daš. Znači, ne da je bilo, ja mislim da ću da sanjam to noćima. Kako sam ja to uspela? Pred kraj, disciplina opet popušta, pa sledi 20 sklekova na samo par stotina metara od kraja. Prosto nema priče nikakve. Bravo, gore, auto. Dva! Dva! Da smo umori! Nismo! Tri! Tri! Da smo umori! Nismo! Četiri! Četiri! Nismo! Dok su oni prolazili kroz kanjon, Dimitrij im je naložio vatru, tako da su odmah čim su došli, mogli da se presvuku. Osjećaj koji je bio kod svih njih, kada su najzad došli do cilja, teško je bilo opisati. Kao i misli koje su prolazile kroz glavu Dimitriju, dok je svoje drugove čekao na tom cilju. Možda sam napravio grešku u prividu s instruktorom Gogom. Kada sam mu rekao, jel ima veranje, to je penjanje, on mi je rekao ima, ali ako te boli ruka mnogo. Znači, sada kad pomislim, nater, vi ne znate kako mi je bilo teško. Kada sam sedeo, ložio vatru i čekao, kao neki pas na ulici. Sa opremom na leđima došli su i do autobusa koji treba da ih vrati u Jasenovo. Trećeg dana, paklene nedelje. Ja sam danas bukvalno zadnji atom, nemam snage više. I kad ti je život u pitanju, znači čovek se bori i ono malu slamku da dotakne, da bi spasio svoj život. I tek sam videla kroz neke, ne znam, ljudi, cenite svoj život. Ja volim što uopšte postoji. Dimitrij je čuvao stražu dok su se oni pakovali i ulazili u autobus. Njegov izraz lica govorio je sve o osjećanjima koje su ga tada preplavila. Kada su došli, kada mi je pukovnik, gospodin pukovnik Đerić poslao tamo na izvidnicu da čuva momke, vi ne znate kako mi je srce kucalo. Osjećaj bio sa izvinjenjem da sam kao Nemci što kažu šajze, da ne kažem na srpskom. Nikada sebi neću oprostiti to. Nikad u životu nisam bio tako sam. Ja sam izdajica.
izdao sam drugove. Za mene je poraz, ali ću biti deo tima. Stavit ću svoje leđe dokle mogu da ih nosim. A kada treba, kada me žrtvuju i kada budem žrtva, svima ću oprostiti, jer sam davno ja izdao njih. Izdao sam ih i nikad to sebi neću oprostiti. Posle dve noći pod šatorima, naši kandidati stižu u Jasenovo na samo jednu noć. Na vratima ih sačekuje spisak sa rezultatima koje su do tada postigli, kao i večera na liniji u menzi. Punih stomaka i u toplim sobama hvata ih san kad mu vreme nije. Mirno! Ište gre! Ko je rekao da spava? Hajmo napad, hajmo napad, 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 vodi. Vodi, to dos! Vodi, razbudi ovo. Hajmo. Dakle, buđenje. Brzo, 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 brzo. Brzo, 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 brzo. Ovo je treći dan paklene nedelje. Posle ustajanja u kampu na planini Tari, naši kandidati spuštali su se niz 120 metara visoku liticu. Zatim su prošli stazama svojih predaka kanjonom reke Rače, da bi umorni i mokri predveče stigli u kampu Jasenovo. Takve ih je san i prevario. Ubrzo zatim stiže buđenje. A posle njega, predposlednja logorska vatra. Znate koji je danas dan? 10. dan. Viš koliko je ostalo? 3 dana. Za koga? Za pobednika ostalo još 5 dana. Kakav je onaj kolektivni duh? Milane? Pa još uvijek je dosta dobar. Držimo se dalje. Mada znamo ono u principu zašto smo ovde sad došli. Zašto ste došli? Pa da odlučimo... Ne sad ovde, nego zašto ste došli ovde uopšte? Pa došli smo da budemo samo jedni, došli smo da pobedimo svako od nas. A to za kameru pričaš tako ili zato što stvarno tako misliš? Pa zato što stvarno tako mislim. Nemaš nikakvih problema ni sa jednim od njih? Pa ne. Ne stvarate nikakve klanove jedni protiv drugih? Ne. Ja sam čuo da stvarate. Vojkane? Pa s obzirom da nam se je ostalo toliko koliko nas je ostalo, ja mislim da su svi zadovoljni svojim uspehom. Što se tiče one tabele je ovako sve skupo, znači prošli smo dosta toga. A stvarate klanove? Klanove... Jel postoji da se, jel tačno da se grupa vas bolje slaže u odnosu na drugu grupu? Da podržavaju više jedne, a druge ne? Pa šta znam, možda to postoji, ali to se ne... Ne održava toliko. Evo, danas na glasanje je bilo... Aljoša je prozvao... ovog padobranca, to je Milana. I na kraju se uspostavilo da je Milan glasao za Dalibora na prošlom okupljanju, a znalo se da je Dalibor bio po rezultatima najbolji,
Milan ga izglasao zato što ga se u momentu nije mnogo razmišljao i njega se je verovatno najviše plašio. I Aljaš je naravno to saznao, to jest znao. Milan je sad kao vrlo moralan i vrlo lepo vaspitan dečko. Dečko kom je stalo do principa, do časti i poštenja. Šta Gorane ti misliš o Dunjinom neplivanju? Šta da mislim, ovo nije ona devojka kriva, vjerojatno nije imala priliku. Da može ona da se nosi sa vama onda? Što se tiče neplivanja ili uopšte? Onda uopšte. Da li je ona dovoljno spremna kao i svi ostali? S obzirom da predstoji pešačenje, marš, ona je trčala te maratone, ja mislim da može. Znači, za sve ovo što ste prošli, svi ste prošli potpuno isto, potpuno ravnopravno, nije bilo odskakanja, svi su bili isti. S obzirom da je žensko, ovaj, dala je svoj maksimum. Postoje neke kolebanja, znači, oko našeg drugarstva imamo neke nesuglasice, dešava se da neko protiv nekoga kaže nešto, ali to ne predvaje se u klanove, ne bi trebalo da, jer sutra dan kad se sretnemo, ja mislim da ćemo svi biti drugari, svi ćemo se dobro slagati, svi ćemo biti, znači, tim koji smo bili kad smo došli ovde od prvog dana, nas 19-oro. A šta ti, Dunja, misliš, recimo, o Dimitrijevom alpinizmu? Šta mislim? Pa, s obzirom da sam ja imala jednu dozu straha, pa, ne znam, on je juče skupio hrabrost i prošao je sve to, samo što danas, eto, nije uspeo, ja sam išla. Ali, rekla sam, svakom slučaju bilo mi je motiv to kako bude drugima, tako će da bude i meni. Znači, ono, idemo svi zajedno. I ja se, evo, sada ako imam priliku i mogu da se zahvalim svim momcima, znači, da je god trebalo da se pruži noga, da se prihvati, da stane moje koleno na njihovo ramene. Znači, svi momci su mi izašli u susret i ja se njima zahvaljujem. A što se tiče Dimitrija, on, verujem da njemu je žao, ja znam kako se on osjeća, jer ja da nisam to uradila, ja bi se grizla celo vreme. Njemu je sad krivo što on nije išao i možda se jednim delom osjeća kao da je, smo mi sad svi zajedno pričamo, imamo doživljaj, on sa strane gleda. Nije to, Dimitrije. Mi te i dalje gotivimo, volimo, znamo da si ovde jedan od najboljih kandidata i gure. Znači, nemoj da misliš, glupo je, znači što ljudi imaju takvo mišljenje da smo se odvojili. Uopšte se nismo odvojili. Marijane, šta ti imaš da dodaš celo ove priče? Celo ove priče? Jel ima klanova kod vas? Klanova? Ima podela kod vas, među vama? Ne znam, bar ja se s nikim nisam podelio, bar po meni. I ne znam, a i da se neko podelio i da ima neko nešto protiv mene, ne znam. Ja sam, mada i ne verujem, bar kako sam upoznao ove ljude za ovih desetak dana, i ne verujem. A šta vas lomi kada glasate za nekog? Šta je to odlučujuće? Kad znate za koga treba da glasate, kada se odlučujete, šta je ono što je ključno? Koji su ključni razlozi, Ivana? Šta ti je motiv da napišeš nečije ime, x, y, nečije ime, kad trebaš da glasaš za neko? Pa ne znam, pošto mora da se ispadne, mora neko da ispadne, u svakom slučaju, ne znam. Prvo ime koje se setim ja da je zapišem. A ovog trenutka najvjerojatnije će da ću svoje ime da napišem. Zašto? Pa zato što ne mogu da idem dalje zbog žuljeva i neću da idem i da neko juri za mnom i da me vuči, da gure i ajde, ti to možeš, ajde, mislim, neću. Ja sam zadovoljna sa ovime što sam dogurala i do ovde, tako da znate, ljudi, glasajte za mene da ja... Pa ne, pa ja u svakom slučaju... Pa ja u svakom slučaju... Meni kad je bilo najteže, ti si rekla, ajde, vidiš ja kako idem, ja zbog tebi i zbog Dunje sam krenuo, znači na Kotorelj. Najmomci, znači, ne bi krenuo, znači, pobija straha nešto bolest. Znači, toga čovek može da pobjede, ali silom, znači, meni je stvarno bilo teško. Znači, znaju oni koji su prošli, znači, ovo, ja i Dunja smo za njih krenuli i kada sam stigao na cilj, samo krenuo se prema početku i pogledao, kažem, da li je moguće da sam ja prošao. 15 minuta naših je prošlo.
Papire vam nisam podelio, hemijske olovke imate sami, sad ću vam podeliti i papire. Ja sam vam rekao na samom početku da će biti 4 logorske vatre. Ovo je treće. Vi dobro razmislite šta ćete napisati. Znači, tražimo čoveka koji je fizički spreman, psihički stabilan, a u isto vreme je častan čovek. Čak možda ono častan i nije potrebno da se kaže. Dovoljno je reći čovek. Kada sad budete napisali jedno ime, imajte to u vidu. Da ne izbacite čoveka koji ispunjava sve te kriterijume samo da biste sebi olakšali i da biste se lišili konkurencije. Izvolite, pišite. Kemijsko. Vidio sam kako ste glasali. A lokorska vatra i moje glasanje naše izgleda da više ne predstavlja ništa, pošto su ovaj papirići ovaj završili u vatri. Mislim da je Aljoša hteo samo da nas ovaj proveri, da vidi kako ovaj razmišljamo u kom pravcu, a da više ne ovaj odlučujemo sami o ničemu. Neka svako od vas živi sa onim kako je glasao. Znate kako ste glasali, znate zašto ste glasali. Kolektivni rad. To sam vidio sad na ovim papirićima. I neću ništa pričati o tome. A vi koji budete preostali ovde, imate šanse da sami nađete motive za sutra, preko sutra i posle toga još 2 dana. Ko bude želao da ostane ovde, naravno. I dobro upamtite kako ste glasali večeras. A ja koliko vidim, baš ste u skladu, naziv emisije može biti samo jedan. Svaki čovjek je za sebe. Neka vam se sreće. Spomenicu. I da, videli ste kako je izgledalo tog njihovog trećeg dana paklene nedelje, ukupno 10. dan. Bilo je interesantno, bilo je naporno. A da se mi ovde vratimo u studio, najpre sa pričom o našim gostima s moje desne strane, vidite pripadnike žandarmerije, Beogradski odred, je li tako? Dobroveče, gospodo iz žandarmerije. Znači, ljudi koji su prešli sve ono što ste već videli i kojima je možda malo bilo i dosadno uz ovaj film, jer su već, znate ono izraz na engleskom, been there, done that, uradili to možda neki i više puta. Tu su i izviđači, da tako kažemo, odreda izviđača France Prešern iz Beograda, a naravno i naš stalni fitness konsultant, da tako kažemo, profesor Dubravko Turk sa svojim gostima također. Dobroveče, profesore. Dobroveče. Pitanje na samom početku za vas. Koliko i da li onaj kanjon može da prođe svakoj, kolika fizička sprema i spremnost je potrebna da bi se moglo 4 sata onako kretati kroz onakav kanjon? Pa pre nego što vam odgovorim na to pitanje, ja bih sa zadovoljstvom predstavio našeg drugog gosta, gospodina Đorđa Stefanovića, profesora doktora, redovnog profesora na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje Univerziteta u Beogradu. Dobroveče, profesore. Dobroveče. I naše goste sa istog fakulteta i sa prve internacionalne BAFA, FISAF, Fitness Aerobic Akademije. To su oni, o tako? To su, da. Mahnimo rukama. Dobroveče i vama. A što se tiče odgovora na vaše pitanje, radi se naime o jednoj vrsti treninga koji se zove proprioceptivni trening koji aktivira
veoma male mišići i ligamente koji su locirani u donjem i gornjem skočnom zglobu, zglobu ramena ili bilo kom zglobu, koji se na taj specifičan način kroz neravno položaj neravno teže jako brzo adaptiraju i specifično se prilagođavaju da se ti pokreti, kao što su ovi pokreti na ovakvom drilu, dobro odraze kroz ceo taj drill. Prema tome, moj odgovor, ne može svako da izdrži ovo, a profesore, vaše profesor mišljenje će se nadomestiti. Isto, kao i kolege Dubravka, s tim da tu postoji više aspekata. Jedan je aspekat genetskog potencijala koji je predodređen i njemu je to lako da savlada, vrlo lako da kažemo. A drugo je neko koji nema taj potencijal na tom nivou, on mora kroz trenažni proces to da se pripremi za to. Primer, očiti je primer, su naši studenti Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja koji prolaze taj proces i ja sam, baš mi zadovoljstvo se nalazim u ovoj emisiji, pre 20 godina vodio baš kroz taj kanjon studente na marš od 60 km sa rancem od 20 kg i mi smo prošli upravo tim stazama koje ste vi prošli i svaki student to mora da prođe da bi apsolvirao ocenu iz predmeta koje je tada bio logorovanje se zvao. Da li se to i danas radi? Ne radi se na ovaj način. Danas je to mnogo konfornije, savremenije, naučnije i tako dalje. To je ona varijanta stisnem dugme, džak na leđa i nosim otprilike. Da, otprilike nešto drugo, da. Tako. Svakom slučaju, profesore i profesore, hvala vam puno. Da mi čujemo još jednog stručnjaka, eksperta kada su specijalne jedinice u pitanju, eksperta koji je stekao ime, mogu vam reći, i o kome se zna mnogo van ovih granica, ali samo u profesionalnim krugovima, čovjek koji se ne pojavljuje mnogo često pred kamerama. Dame i gospodo, kapetan bojnog broda Tomislav Petrović. Tomislave, kapitane, dobro reče, izvolite. Ispričah ja sve ovo, a ne rekoh ništa, ni ko ste, ni šta ste, ni... Tako da kažem samo još jednu rečenicu. Vi ste kapetan bojnog broda u penziji. U penziji, da. Inače, bivši komandant 82. pomorskog centra. Da. Što je naziv za jednu elitnu jedinicu, nekad Vojske Jugoslavije, sada Vojske Srbije i Crne Gore. Pa hajde, malo nam pojasnite ko ste vi, čime ste se bavili, kakve referencije imate iza sebe? Pa u profesionalnom smislu vi ste rekli to, znači karijeru sam završio kao komandant te specijalne jedinice ratne mornarice, znači to je jedinica pomorskih diverzanata. Inače, moj radni vek sam prošao uglavnom kroz tu jedinicu, najveći deo sam proveo, znači kao diverzant. Od najnižih dužnosti preko komandira voda, odreda, diviziona do komandanta jedinice. Isto tako u profesionalnom smislu bavio sam se još nešto, da kažem, bio sam u visokom vojnom školstvu kao predavač u generalštabnoj školi, školi nacionalne odbrane i u obaveštajnoj službi. To je sve što se tiče profesionalnog dela. Sitnica. Samo to, ništa više. Da se mi posvetimo ovoj našoj emisiji. Pretpostavljam da ste neku od, osim ove sadašnje epizode, da ste gledali još neku drugu epizodu. Da. Na osnovu vaših iskustava i na osnovu onoga što ste vidjeli do sada, kako vam se čini obuka kroz koju prolaze naši kandidati? Mislite, obuka u emisiji? Da. Pa mislim da je uglavnom zastupljen ono što je zastupljen u obuci svih specijalnih jedinica, bez obzira da se radi znači o specijalnim jedinicama vojnim ili žandarmerijskim. One su u principu tu negde. Postoji bitna razlika znači između specijalnih jedinica koje su ofanzivne namene, znači diverzanskih i protivterorističkih, kako ih danas zove, da li su protivterorističke ili protivdiverzanske, to je više političko pitanje. Pogođena su znači ta tri elementa. Prvo, jasno je da je akcenat na, da kažem, testiranju motiva. Kod vas, bez obzira što fizička obuka za profesionalce, znači oni koji se time bave, nije preteška, da kažem, ipak je akcenat i na fizičkoj spremnosti. Očigledno da su kandidati ušli sa relativno slabo fizički pripremljeni, pa je to dodatno za njih zapravo test motiva. I što je profesor rekao, genetske sposobnosti da se brzo uđe
u kondiciju da se brže prilagodi i tako dalje. I treći segment obuke, izgrađivanje vojnog kolektiva i podređivanje, da kažem tako, individualnosti kolektivu. Imate izuzetne individualce koji ponekad smetaju kolektivu. Ovdje to znači eliminisano. Znači eliminišu jedni i drugi na taj način? Da, imate izuzetno. Znači za specijalne jedinice se inače traže ljudi koji su skloni individualnom, da kažem, radu, individualci, jer individualno i ratuju. Međutim, ponekad ne može sve sam da odradi. Uglavnom rade male grupe, nekad i veće grupe, znači tu svoju individualnost i individualnu sposobnost treba podrediti grupi i doprineti što boljem radu grupe. Na osnovu vašeg stvarno dugogodišnjeg iskustva kao čovjeka koji radi taj posao i koji je radio taj posao toliko dugo, kada biste uzeli pa uporedili recimo specijalne jedinice sveta, da li možete da izvučete neku jedinicu koja se, čije se metodi rada, obuke, treninga, najviše kopiraju u drugim jedinicama sveta, koje se najčešće pozivaju na njih? Pa može, to čak nije ni teško, zato što je to neki, da kažem, opšte prihvaćeni da kažem, princip ili mišljenje u svetu. Što se tiče dejstava na kopnu, znači specijalnih dejstava, ono što mi najčešće, šira publika naziva specijalnim dejstvima, najviše se kopira SAS, znači engleski SAS, i na osnovu njega je napravljen i Delta Team američki, po njihovom uzoru. Oni uglavnom svi nastoje, s obzirom da su imali dosta uspeha, da su metode obuke, metode selekcije, sve je, da kažem, pogođeno, a i izreklamirano. Dosta, najviše se kopira SAS. Što se tiče pomorskih diverzanata, znači diverzije na moru, istorijski najviše se radilo na iskustvima pomorskih diverzanata Italije. To je jedinica inkursori, da, Italijani. Međutim, sve više, znači, bilo zbog toga što su više medijski prisutni, bilo zbog toga što više ratuju, to su i SEAL timovi i SBS timovi koji su, da kažem, ponekad i deo SAS-a, a ponekad... To su američki, odnosno britanski. Britanski, da bome, SEAL timovi su američki, a SBS su pomorski diverzanti britanske ratne mornarice. U svetu svega toga, gde bismo mogli da stavimo kvalitet naših specijalnih jedinica, pogotovo iz vašeg ugla sa ove neke vremenske distancije, jer iza nas su nekoliko ratova je bilo iza nas, evo iza vas je jedan pristojan vremenski period na osnovu koga možete da razmislite kako je sve bilo, šta je sve rađeno, kako je rađeno. Gde su naše specijalne jedinice, bilo vojno, bilo policijske u celoj toj priči? Pa, kompetentni se smatram pre svega za vojne, za policijske, malo manje. U svakom slučaju, što se tiče ljudskog potencijala koji imamo, što se tiče metoda obuke i načina selekcije, mislim da još uvijek držimo korak za svetom. Sa svetom, kažem, još uvijek je lopada to. Što se tiče opet tehničke opremljenosti, budžeta, masovnosti i tako dalje, tu sigurno zaostajemo, posebno što se tiče nove tehnike i naoružanja. A što se tiče sposobnosti države da upotrebi te jedinice, tu strašno zaostajemo zato što država izgubila kompetencije i pravo da ih koristi maltene. Zbog ovih pritisaka koji su prisutni u svetu, jedinice su vojne pokazale da su sposobne da urade ono zašto su obučane, zašto su namenjene i finansirane u krajnjoj liniji. Međutim, mi ne smemo da ih koristimo. I za sam kraj, da se vratimo našem MBS1 reality show programu. Našim kandidatima je ostalo još 4-5 dana do kraja obuke, to jest onom ko je pobednik ostalo još 5 dana, ostalim je ostalo još 4 dana. Šta im je potrebno da izdrže do kraja, još ta 4, odnosno 5 dana? Pa da izdrže do kraja svakako im je potrebna volja. Znači motiv neki koji je određen unapred, koji će izdržati test njihovog umovanja sad kad se osame i kad počnu razmišljati šta im je to trebalo, šta imaju, bit će samo jedan, a svi učestvuju i tako dalje. A da pobede, najviše treba ovo što je profesor rekao, treba genetika, predispozicije pre svega. Mislim da onaj koji ima predispozicije lakše i taj voljni faktor odradi zato što mu je lakše jednostavno. I fizički mu je lakše i u svakom drugom pogledu. Hvala vam puno. Dame i gospodo, kapetan bojnog broda Tomislav Petrović. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Eto, dame i gospodo, bile ovo 13. emisije. Kažu ljudi da je 13 baksuzan broj. Kao što smo vidjeli u našoj emisiji, niti za jednog našeg kandidata danas nije bio baksuzni dan.
U 14. emisiji ćemo ipak morati da se oprostimo sa nekim od njih. Sa kojima? Vidjet ćete za tačno 7 dana. Vi umeđuvremeno, ako želite da nam se pridružite ovde u publici, upravo sada na ekranu vidite našu internet adresu i tu se možete informisati o svim stvarima koje su u vezi sa našim reality show programom. I da, još jedno podsjećanje. Evo, od danas nas možete gledati i na satelitu u Evropi, Sjedinjenim Američkim Državama i Australiji. A za 7 dana se mi vidimo ponovo ovde. Dotad, doviđenja i prijatno.